Javni pozivi i konkursi raspisani su s ciljem realizacije programa i mera aktivne politike zapošljavanja u ovoj godini. Objavljen je javni poziv za realizaciju programa stručne prakse. Od danas su aktuelni javni pozivi za realizaciju programa pripravnika za nezaposlene sa srednjim i visokim nivom kvalifikacija. Raspisani su i javni poziv nezaposlenim za subvencije za samozapošljavanje, javni poziv za učešće u finansiranju programa obuke za potrebe poslodavca za zaposlenog i za učešće u finansiranju programa obuke na zahtev poslodavca. Objavljen je i javni konkurs za subvenciju zarade za osobe sa invaliditetom bez radnog iskustva. Raspisan je i poziv nezaposlenima romske nacionalnosti za dodelu subvencije za samozapošljavanje. Od dana su otvoreni i javni poziv za sticanje praktičnih znanja, javni poziv za sprovođenje javnih radova na kojima se angažuju nezaposleni, za realizaciju javnih radova na kojima se angažuju nezaposlene osobe sa invaliditetom i za refundaciju troškova podrške osobama sa invaliditetom koje se zapošljavaju pod posebnim uslovima. Raspisan je i javni poziv za dodelu subvencije za zapošljavanje nezaposlenih iz kategorije teže zapošljivih na novootvorenim radnim mestima. Pozivi i konkursi objavljeni su na sajtu Nacionalne službe za zapošljavanje. Detaljnije informacije mogu se dobiti i putem broja telefona 0800 300 301.